dobrodošli u novu epizodu Farmer Marko. To sam ja. Uglavnom nastavljamo to gdje smo stali. Nažalost nisam mogao snimati ovo kak spada, pošto sam zapeo na jednom dijelu, a to je da nisam mogao naći ove gluposti. I onda je neko od vas rekao, daj samo cvijeće ove ženske i ono će ti dati ostatak ovih stvari, turnipa. Tada sam sad to zasadio. To treba sad izaći normalno, jel ja to, ovo trebam, ne, dobro je. Znači sada kada to napravimo kako spada, moći ćemo je to dati ovoj tu ženski Jade. Očito što je žena ovog tu čovjeka, jeste i dobro. I onda ćemo moći napraviti novu kuću, što znači da ćemo moći dobiti nove ove stvari. I to me iskreno zanima na šta će izgledati, iz razloga što možda ćemo moći početi kupovati neke lude stvari. I definitivno trebamo jedan... Tako da prije nego što sada krenemo, ako vam se sviđa ovaj epizoda, slobodno ostavite like, pretplatite se za još i odgovorite mi na ovo pitanje. Kako da nazovemo prvu životinju na koju ću naići? Pošto u ovoj epizodi, iako želim ovo tu napraviti kak spada, želim naći još neku životinju. Jer zadnji put smo došli do onog dijela, evo je, kako da tebe nazovem? Nazovemo te mrtva! Od ovih achievementa treba ćemo napraviti ovaj glass. To trebamo napraviti do kraja. Ovo tu smo... give turnips back to Jade. Mislim da je ovaj achievement tek kad napravimo sve i onda možemo napraviti ovaj general store pa onaj animal ranch i te gluposti. Ali, ja sada idem odspavat u nadi da će ovo tu funkcionirat kak spada, iako ne znam točno kada je ona zima, a zimi ne možemo uopće niš normalno raditi, tako da će biti malo zanimljivo to, jer ja samo nadam da ja neću crknut tokom zime, jer me ovo užasno podsjeća na Don't Starve i svi znamo dobro što se desilo u Don't Starve. Šta vi pričate? Mogu se ja malo ovdje? Ej, ti kažeš Animal Ranch je 6000, Poultry Farm je 4000 i ovo General Store je 3000 što ćemo moći sad upravo kupiti. I da, još je neko rekao da bih mogao probat počet pecat iz razloga što ako pecam mogu dobiti neke različite stvari, tako da idemo samo probat. Idemo probat, ovdje ćemo šiknuti, ajde. Yes! Ok, ja sam dobio samo ribu. Okay, idem probat uloviti još samo jednu ribu. Da vidimo šta će se desiti. I naravno, stavio sam ovu tu ribu ovdje. Iz razloga što ćemo je prodat. I ja se nadam da ćemo imati neke fore stvari. Zašto je ovo tako duboko otišlo ovdje? Evo ga, ide. Yes, ok, ulovili smo još jednu ribu. Je li to ista? Ja mislim da je ista. Ok, stavit ćemo ovdje. Idemo sad ospavat i vidjeti šta će se desiti. Evo ga, probudio sam se. I Sara, koliko smo dobili? Dobili smo šta, 40, znači 20 po ribi. To je zapravo i dosta. Što mi se sviđa, ali idemo mi ovo tu zalit. Ja mislim da je možda čak još jedan dan i ono će biti ovo kak spada. Jel je gotovo sad ovo? Ja mislim da je to to. Jel je? Izlako, aj, strgat ćemo jednu. Ah, dobro je, okej, super. Znači ovo tu je lijepo izašlo, osim ove tu jedne koju ćemo očito mora pričekat, možda tokom dana izađe. Ali idemo mi samo popiti ovo, zašto vidim da nemam baš puno. Još samo fali da dehidriram. Ali ajde, pošto se još uvijek shop nije otvorio, idem ja samo ovdje tu dole. U nadi da ću... čekaj, se mogu možda šiknut ovdje bez da umrem. Ok, dobro je. Znači sad ćemo uzeti ovaj tu sand iz razloga što nam treba kako bismo napravili... čekaj, ja umirem, stani malo. Idemo mi samo vidjeti je li mi njoj možemo dati još ovih... čekaj da vidimo, jel možemo njoj dati ovo i onda da nam da još, još ovih sapling za gluposti. Da vidimo, I appreciate this. Ok, dobili smo, dali smo joj, ali nam ništa nije dala. Česka glava, ne znam šta propuštaš, Čovječe, pa ja sam najbolji farmer na ovom svijetu, Idemo onda stavit, di mi ovaj. Stavit ćemo to, napravit ćemo, meni treba još za glass. Za glass bottle mi treba 3 komada, a dobro, zato dobijemo 3 barrela. Botla. Ok, ja, onda bi trebalo to biti to, jel tako? Jel mi to kaže ovaj achievement moj? Da, to bi trebalo zapravo biti to. I onda imamo jedino ovo tu sve, glavu, možemo i mining napraviti sve te... Pazite koliko toga zapravo ima ovdje. Ok, to mi se sviđa, znači da ćemo moći normalno raditi sve i svašta. A sada samo da pričekamo ovo čudo. Ajde onda lijepo ovak napravi ovaj glass. Bam, to te ja pitam i se samo ovo napuni, tako da se ne trebam zezat cijelo vrijeme. Mislim da ćemo jedno morati napraviti frišku vodu. Iz razloga što ovo tu me trenutno truje i to baš nije najbolje. I evo ga, napokon je ovo tu izrastu kak spada. Daj mi sad to i sad idemo do ove Jane. Ti je Jane? Ej, i sada jel ti to to? Jel sam napravio sve što trebam? Nisam siguran. Zbilja nisam siguran, tako da idemo šiknut ovo unutra. U nadi da će to prodat što prije. Aha, a ako želimo još sica trebamo dati 5 flavora. Ok, 5 flavora. 4, 5, ok, to je to. Jel će sad biti zadovoljna s ovime? I koje ćemo uopće seeds dobit? Bam! What? Pa ženska mi niš nije dala! Viš ti to, znao sam ja. Znaš šta, zaspat ćemo još jednom i onda da vidimo koliko smo uspjeli prodat stvari. Please budi 3000 iz razloga što ja želim. 3000, yes! I sada prepostavljam da ne možemo otići kod ovog pošto još uvijek ne radi, jel' tako? Da, ne radi. Joj, i ti isto, Jane, znaš šta, u rupu će to stavit ovdje. Ni tvoj muš te neće spasit, šta gledaš tamo, ha? Jesi, evo ga.
Ajde više, otvori. Sa čim ovo je otvori, napravimo general store i napravili smo i taj achievement. Ja se samo nadam da ćemo tamo moći kupiti sve i svašta. Znači, fora stvari. Nove seeds iz razloga što ja kao farmer treba mi farma. Ja trebam pare. Trebaju mi pare. Jesi čula, Jane? Tako je, gledaj me, hoćeš ti istu zajednu rupu, aj dola s njom. Možda ovo nije toliko pametno da ja radim, ali gledaj, ja si ne mogu pomoći. Okej, sad vi budite tu i vi ste sad moji zarobljenici, ja ću koristiti vašu kuću, okej? Ovo je otvara za 15 minuta, što je super, idemo samo ovo tu ovak šiknut. Ajde, please, radi. Yes, super. I znači, sada trebamo kupiti general store za koji mi treba 192 drva. Zašto ja nisam to gleda, ha? 192 i 64. Okej, ništa, vratim se ja kasnije. Julife, a sada idem lupat po drveću, okej? Okay? Ovo imamo ovo gnjezda, yes! Okej, okay, please budi nešto dobro. Klik. Šta smo dobili? Dobili smo perje, dobili smo paper, iz nekog glupog razloga. Ovdje. Dobili smo ribu, što znači da je tu 20 golda. I dobili smo još jedan ovaj feather. Ja mislim da ću se ja morat vratit nazad iz razloga što ja nemam dovoljno prostora za sve ovo. A dobro, koga ovo briga, idemo još čopat ovo drvo. Vidi ove, wintry hive. Ovo i pčela su isto okolo. Znaš šta, ja ću samo strgat ovo tu. Gle, ovo nešto zapalilo, I imamo problem, trebamo ovo gasit što prije, Čekaj, brzo ovo tu uništi prije nego što mi ode na neku drugu šumu ili nešto, Jel ide na ovo? Okej, ja se nadam da neće, da je ovo to. Malo modpack laga, ali zato imamo ovdje Vuka. Okej, čekaj, jel ja sad mogu njega na neku foru? Jel ja imam išta? Ne, ali zato imam dosta ovih bird nestova. Pa ćemo vidjeti, jel možemo u njemu slučajno dobiti nešto dobro. Okej, jesam dobio? Nisam dobio ništa. Ovdje tu, isto ništa. Ajmo čekaj, otvorit ćemo zapravo sve da vidimo. Niš, dobio sam string, dobio sam raw fish, federe, gold nugget, znaš šta. Apsolutno niš pametno nisam dobio. Samo sada dok ovo tu tražimo, jel ja imam dovoljno svega i svačega? Čekaj da vidimo, imamo 62, okej, nemamo baš nešto dovoljno ovog. Ali zato imamo dva ova bird nesta, idemo to sad odmah ovako otvoriti. Imamo jedan ovaj bone. Postoji šansa. Šta, čim nađemo Vuka, bit će super. Ali moj ex, moj ex će crknut sad. Jel, koliko imamo? 64, 64 i još ovdje tu. Ja mislim da možda čak imamo i dovoljno. Možda još jedno drvo i to je to. Ali, ja vidim čukalu. Ovaj tu mi je nekak smotan. Njega hoću. Wolf. Mislim da imam dovoljno buda, ali samo želim ovo tu do kraja sve dok ne pukne ovaj, ovaj ex. Evo ta, to je to. I sada nam treba stona. E sada, nisam siguran ili nam treba stone ili cobblestone, ali treba nam 64 komada. Tako da ćemo samo ovo tu pokupit, ako hoće treba baš stone, onda ćemo staviti onu pećicu i to će biti to. I onda napokon, mogu kupiti general store kak spada. Iskreno, u ovoj igri me zanima imali one industrial, znači da možemo napraviti svoje one aparate, pa da sve bude automatizirano. Pošto ako to ima, ja definitivno to želim, jer mi je ovo predosadno dok radim. Šta je ovo? Našli smo dungeon. Da idem provjeriti taj dungeon ili ne? Ja sam dovoljno... Znaš šta, idemo prvo napraviti ovaj general store i onda da vidimo ili možemo tamo dobiti neke alate ili nešto ili armor, to jest mogu bi si napraviti armor. I onda se vraćamo ovdje vidjeti ili možemo to isfarmat. Pošto ako zombi mogu bacat neke stvari, to će biti pre cool. Ja sad mislim da imam dovoljno svega, ali samo da provjerimo kod Julifa, ali on traži stone ili možemo i cobblestone isto. Tada, čekaj, možda slučajno imam, ne imamo iron, dobro. O, dobro, ja sam već mislio da sam ja imao ovdje sve. Okej, okay, Julife, ajmi, molim te, samo pokaži šta trebam. Treba mi 64 stona. Okej. Okay. 192 vuda to imam, ali mi treba 64 stona, što treba značit da odmah idemo ovdje tu postaviti ovo. Ovak, bum. I sad nek se to radi kak spada, a za to vrijeme idemo mi samo sa ovim tu uzet. Da li da uzmemo od ove kuće? Ne. Našu kuću ćemo staviti na miru, idemo samo strgat ovak random negdje. Vidio sam da tu ima dosta ovih. Evo ga, tu je. Trgat ćemo od ovdje tu 10 komada ili koliko? 11 komada mi, ja mislim, treba. I onda ćemo imati apsolutno sve. Usput možemo trgati i ovo, pošto će nam to trebati. Ajde, pickaxe, pukni čovječe da mogu. E, super, znači sada imamo 16 kobolstona, što ja mislim dovoljno da napravimo sve. I još sam uzeo i... Glovo, ne mogu izaći odavdje. Aj, molim te, pusti me. Hvala. Ja, ovo je bio sad neki produktivan dan, ali gle, moramo ovo napraviti kako spada. Znači, stavit ćemo onda ovdje ovo isto. I ovdje tu ćemo staviti ovo. Šteta što ne mogu samo ovak bacit. Ali zato, imamo 192 vuda. Imaćemo sad i 64 ovoga, ali to trebamo samo malo pričekat. Tada, idemo staviti ovdje krevet i sad me zanima. Ako ja odem spavat, hoću li se ja probuditi da mi sve bude ovo puno? Ili furnace i daje traje ovakak je. Okej, okay, idemo probat. Probat ćemo odspavat sad. Sad se nadam kad se probudimo jutro da će sve biti gotovo. Jel je? Ne.
Nisam ni trebao ispavati, eto. Ti ćeš mene zezate, ti ćeš meni reći da mi toliko treba. Ok, sad smo stavili ovdje tu. Uzet ćemo pola, pola iz ovoga, tak da šikni sve unutra. Evo ga, sad radimo dva put brže. Imamo 37 stona i još ovdje tu. Ima da kupim sve od... Daj prestani pri... Oni su se nešto sigurno dogovorili da će me ubiti dok spavam. E pa nećete nikad! General store. Uspjeli smo kupiti. Ok, dobili smo znači ovaj blueprint. Wow, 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 wow. Ovo je poprilično ogromno. Gdje da ja to šiknemo da ima mjesta, e. Ok, samo da ja skušim gdje je tu ulaz. Gdje je ulaz? Ovdje tu je ulaz. Ok, možda ovo čak i nije loše. Ali samo da ja uđem unutra da ja vidim na šta će ovo izgledati. Ok, tu imamo neku rupu. Dobro, to ćemo napraviti za kasnije. Ovdje tu oni idu gore. Ok, dobro je. Ja mislim da je ovo čak i ok. Tako da, Julife, gradi. Ok, jesi čuo, gradi. Čekaj samo da ja stavim ovo prije nego što ti počneš graditi i šta je. E, takvica. On apsolutno ništa ne gradi, ovo me straši malo. O, ne, ja imam feeling da sam ja upravo sad zaposlio Julifa da radi apsolutno ništa. Ok, čekaj, ajmo odspavat i vidi šta će se desiti ujutro, ok? Imamo 22 novčića, što mi treba znači da imamo... O, super, uspjeli smo prodati dosta. O, ne, ja bih najrađe ponovo odspavao, zašto me ovo strah. Pogotovo zašto se mogu sponat različite stvari, tako da idemo još jednom odspavat. Da, ovo je ko da ništa ne radi, čovječe. Jel on možda zeznuo neke stvari? Ništa, pričekat ćemo onda ovdje tu i vidjet hoće li se na kraju izgraditi išta ili... Ovo nemam pojma šta radi. Idemo se sad vratiti nazad do onog dungeona i vidjeti šta nas tamo čeka. Jel možemo možda farmati ta čuda? Ili će nas ubit i bit će game over. Ok, tako, popi ovo isto. Super, i onda imamo još jedno ovo tu čudo i nadam se samo da neću crknuti. Idemo sad ovdje tu. Ajde, molim te, muzika, prestani. Šta je ovdje? Šta se spona? Oh my god! Šta je ovo? Brate mili, na kokoši ide, e! Zašto mi muzikica još tak sretna? Prestani! E, ovo se malo zapalio, e. Tako ti treba, jer će me kokoš isto ubit, e. Crkni! Crkni uz ovu predivnu muziku kak ide... Oh my god, ovo ubija, e! Oh, dobre. Napala me kokoš, brate mili, e. Ali smo zato dobili različite stvari, je. Zašto je ova muzika tak sretna? Ne želim da bude sretna. Ja možemo ovdje ikak smislit nešto. Šta je ovdje? Mana steel ingot, imamo steel chestplate, imamo name tag, evo ga. Imamo gunpowder, imamo wheat, imamo beetroot seed što ćemo uzeti za kasnije. Ovo je tu, jel može on do ovdje doći? Može skočiti, jel tako? Ok, čekaj, idemo koknut. Ovo čak i nije loše da se oni spawnaju ovdje i samo da ih ja ubijam. Čak možemo staviti vodu tamo gore i ona sve što dolazi samo da dolazi nama ovak u jednu rupu. Tako da, ovo je čak i nije loše, ovo mi daje 6, ovo mi daje 0,8, ok. Ovako ćemo staviti ovdje. Sad se ja nadam da ja mogu čak i prodat ovaj rotten flesh. Pošto ako ne mogu prodat, možda je to malo glupo. Ajde, dođi zombi ovdje. Ali ćemo baš vidjet. E sad mi molim te, samo reci da možemo vidjet ovaj store. Šta ako nije napravio ništa? Tako mi se sad onaj cijeli save zezno, ja ne mogu napraviti ništa. Onak, šta ću morat opet sve ispočet... Okej, dobro, gradi. Oh my god, pa to sam čekao, e. Jel to onda znači da onda možda on nije mogao graditi iz razloga što je ovo dosta, dosta nisko? Jel tak nešto? Ha? Jel tu dole možda? Možda je nešto dole radio? Ne. Nije apsolutno ništa radio ovdje. Okej, dobro. Ona samo ti to gradi i to je to. E sada da vidimo jel možemo prodati ovo. Ne možemo. Šteta. Ali zato imamo beetroot seeds, imamo name tag, pošto kao što sam i rekao, prvu životinju na kojoj nađemo bit će ime koje ima najviše lajkova. Ok, znači imamo ovo tu čudo. I ako ja uspijem staviti skroz ovak tu, ovak, i prilikom toga sam da ne crknem, dobro je. E sada sve ovdje tu treba doći. Znači, ako mi, na primjer, napravimo ovo, opa, ne, umreću! Ah! Oh my god, ne! Ne! Brate, bili brzo van! Oh, dobro je. Oh! Ok, znači sve izlazi ovdje. Što treba onda znači da ako strgam ovo, pup, takoca, i onda će doći oni ovdje dole. Čekaj, sad baš me zanima ili će ovo funkcionirati. Pa će, neće past. Neće past zato što je pametan. Bacit ćemo ovaj glass, tako da mogu uzeti ovaj gunpowder iz razloga što mislim da će mi možda treba za kasnije. I onda ćemo strgat ovo. Ajde, strgaj, please, što prije. Bum, ok, i sada to baca ih. Ne baca ih niti približno, već se oni bore da prežive. Evo nas nazad ovdje, koliko ih ima unutra? Ok, vidim da su... Imamo pa... Oh my god! A zašto može doći do mene tak, e? Čekaj. Ne, ovo mi se ne sviđa, ovo mi se ne sviđa niti malo. Strgat ćemo ovo tu, tako da možda padne dole skroz u vodu i ovo može...
može bez problema doći ovdje, super. Čekaj, onda ćemo šiknut ovo tu ovdje, što treba znači da stavim ovo ovdje i Sara ne može može! Pa brate mili! Ovaj ima sve i svašta, evo, okej. Okay. Znači, ovo tu definitivno funkcionira, svi dole padaju, što mi se sviđa. Ali sada samo ne znam jednu stvar, a to je jel ja mogu njima trgat noge ovak? Okej, mogu. Okej, definitivno mogu i mogu si level upat ovaj sword poprilično brzo. Jel ovo ide? Super, ovo. Okej, znači sve funkcionira. Ajmo reći, level upao sam se na 4. level, što je fenomenalno, ali... Ne vrem izaći od ovdje, super. Definitivno treba ćemo ovo tu smisliti kak spada, pošto ovo tu nije dovoljno dobro, nije dovoljno efikasno, ali nije važno. Idemo se mi vratiti nazad i vidjeti jel ovaj Julif napokon napravio taj general store iz kojeg možemo početi kupovati stvari. Vidite ga još uvijek radi, je. Joj, smotani. Pazi ovo, travu je gore stavio, je. 15 dana ćeš ovo raditi još na kraju. Jel mi treba ovo? A, ne treba. Imamo 6 gold nuggeta. Čekaj, kada ovo uopće radi? Znači, radi od 11 do 15 sutra, pošto je sutra kao subota. I onda nedjeljom ne radi. Pa di to ima, je. Okej, čekaj, idemo ona zaspat. Takoca. I onda ćemo počekati 11 sati da vidimo šta će se desiti. Jel možemo možda kupiti nešto novo ili ćemo možda mora dati ovo ženski cvijeće cijelo vrijeme. Sve dok ne dobimo različite stvari. Ali ja vidim da imamo tu ove gluposti. Op. Hej! Jenny! Brate mili Jenny! O, di si, šta ima? Koliko je? 11 sati. Imamo i ovog isto dečka. John. John i Jenny. Prvo ja samo da provjerim ovdje. Jel mogu ja išta pokrast? Imate vi dosta stvari ovdje. Ima bol, ima butter. Prodaju jako puno maslaca iz nekog razloga. I jako puno bone meala, što je fenomenalno. I zazvijem što... Šta mogu vaš? Hoćemo imat problema ovdje! Hej, ja sam Jenny, trenutačno radimo, tak da dođi kasnije! To trenutačno radimo, dođi kasnije? U, dao si mi cucumber. O, hvala puno. O, to mi se sviđa, čekaj idem popričat s onim drugim. Ej, ti John, reci mi. Prije sam bio avanturista, a sad razmišljam da postanem mehaničar. Samo ti daj, čovječe, sam ti daj. What? Kod njega možemo kupit različite stvari. Šta je ovo, glass ball, šta je? Možemo kupit bicikle, možemo kupit avion za 100k. Horse wagon, možemo bumper car isto kupite, wow, UFO za 1 milijun, čekaj, šta bi bilo, znači, 1 milijun, raketa, znači ako kupimo raketu, pretpostavljam da možemo onda doći tamo gore, posjetiti ove planete, ali to je za 1 milijun, znači nešto ćemo trebati smisliti, mora postojati neki automatski sistem gdje bismo mogli dobiti što više novaca, da bude što efikasnije, tako da idemo samo ove cucumbere postavljati ovdje, znači, bum, ne, neće cucumber, ali... Kužim? Tako, sastrgat ćemo onda i ovo isto. I onda ćemo staviti ovdje, i stavit ćemo ovdje, i to će biti to. Ali imam feeling da sam ja zezno, iz razloga što nisam ove biće pravi kak spada. Ne, ne radi. Okej, ja sam mislio da će raditi. Uglavnom nije važno iz razloga što imamo jako puno ovih krastavaca i zanima me po koliko će se to prodavati. I sada, 11 sati, nije. Ništa, pričekat ćemo još malo, tek toliko da vidimo šta još možemo kupiti u ovom general store-u. Ajde, tako, samo trgaj ovo. Samo trgaj tek toliko da radim nešto dok čekam ovu žensku. Ali, evo ga, za 5 minuta otvara. Dakle, idemo sad odmah ovdje. Za 2 minute, za 1 minutu. Evo ga, ej, došao sam kupiti od tebe. Gdje imamo sad išta? Jel ona još uvijek dole? Jenny, brate mili, di si? Evo je. E, Sara mi reci da mogu kupiti od tebe nešto pametno. Znači, turnip radi se 5 dana. Cucumber se radi 10 dana. To je malčice previše, ako se ja ne varam, e. Imamo rice ball, isto. Imamo crop reader. Ovaj item će ti dati informacije o cropu, što je fora. Možda ćemo to morat kupit. Iron mechanical compound. Okej, ne znam za šta je to točno. Imamo i ovo. Jel možemo tu možda početi automatizirat neke stvari, ha? Da, čini se kao da ćemo morat početi kupovat od nje ove stvari. I da će biti puno, puno bolje. Multiple, ovo, diamond chisel. Ok, mislim da ćemo od nje morat kupovat dosta stvari. Nemam čak dovoljno i da kupim išta, imam da kupim kruh i te gluposti. Ali ok, znaš šta, nije ni važno. Jer čim prodamo one cucumber, imat ćemo dovoljno novaca za sve, a u međuvremenu ja ću samo... Šta? Ja ću loviti ribe, pa ćemo možda i na taj način nešto dobit, a... Čekaj, pa zašto ti imaš tak malo health-a? Isto je dobro? Aha, ne mogu mu dat... Ništa. Iz kojeg razloga? Šta ti ne radiš? Ne radi subotom i nedeljom. Stvari, ne radi samo subotom. Ako se ja ne varam, čak možemo i achievement book riješit. Što znači da smo napravili general store. Tako, i sad moramo animal ranch kako bismo dobili životinje koje ćemo isto morat kupit. Ali ja mislim da ću ja među epizodama morat
farmat nekak. Ili ove tu ribe početi prodavati, ili naći neki način da dobim što više novaca iz razloga što malo traju ove epizode za snimit, a ne znam točno šta sve mogu prodati, tako da ću morat to istražiti. O, čekaj, šta je ovo? Jel mi tu imamo dva julifa? Halo? Jesi ti dobro? Imamo dva julifa, brate mili, je. Dobili smo blizance, šta je ovo? Ok, znači imamo Animal Ranch i Poultry Farm za 6000 nam treba, ili Poultry Farm za 4000. Mi prepostavljamo da trebamo skupiti za 6000, tako da dobimo živine. I možda se živine prodaju onak za puno, puno više, ali ovaj... Čekaj, jel prodaju iste stvari ili... Da, prodaju iste stvari, dobro je. Taj da ništa ljudi, hvala vam puno što ste pogledali obzoru, nadam se da si ako je, slobodno stavite like, prepazite se još je krenula i muzikica ova isto. Jedva čekam da dobimo, da budemo multimilioneri i da odemo u svemir, pošto mislim da ona raketa možda čak nas i može odvesti tamo gore, a to ću provjeriti ovak, da! Znači, to je ta raketa koja nas može valjda odnes gore. To će biti pre-cool. Znači, morat ćemo smisliti neki sistem da dobijemo što više para. A dobro, uživajte mi ljudi u ovom danu i... pa! Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi.